Danas smo tu samo zbog vas i donosimo vam ekskluzivne snimke sa lica mesta. A šta je to oko naše kamere ovoga puta zabeležilo, saznaćete u najnovijem izdanju emisije Estradne vesti. Brojne kolege i koleginice kažu da je došlo njeno vreme, a u to se uverila i publika u Požarevcu. U narednim minutima vodimo vas na nastup Aleksandre Prijović. Da si muško, da ti treba samo jedno, logično. Bićeš najveći gospodin dok se lomim, logično. Ogromni redovi ispred diskoteke Madonna najavljivali su nezaboravan provod. A kako bi drugačije bilo kada je ona u pitanju? Naime, nastup atraktivne pevačice Aleksandre Prijović izazvao je ogromno interesovanje publike, koja je do poslednjeg mesta ispunila pomenutu diskoteku. A kada smo joj to saopštili, nije krila zadovoljstvo. I ja sam dobila istu informaciju i jako sam srećna zbog toga. Pa ovde uvek bilo, kad god sam došla, bilo je nezaboravno. Pa očekujem da će večeras biti isto. I bolje možda nego pre. Divnom dočeku. Jako sam se radovala ovom nastupu. Prošli put smo napravili neverovatnu žurku. Ali sam sigurna da će večeras biti još bolje. Kako sama ističe, došlo je vreme mlađih generacija. A mi bismo rekli da je zapravo došlo njeno vreme. Došlo je vreme nas mlađih. Došlo je, da. Pa i moje i eto moje koleginica koje rade vredno, koje ulaže svoju karijeru, imaju dobre pesme i nekako sve to ide kako treba svima nama. Da si muško, da ti treba samo jedno, logično. Bićeš najveći gospodin dok se lomim, logično. Novi album Devet života izazvao je lavinu pozitivnih komentara, što publike, tako i brojnih kolega i koleginica. Te nam je Aleksandra otkrila koliko je zapravo znači podrška kolega. Kada je ovaj album u pitanju, neverovatna podrška da od mojih kolega i drago mi je zbog toga, jako. Inače, kada bih izbacila pesmu, uvek se nađe neko, naravno, ko poštuje moj rad svih ovih godina, mi pošalje poruku, isto tako i ja. Pošaljem poruku, čestitam, ali sada kada je ovaj album u pitanju, vidim da me javno dosta podržavaju, jer ja generalno retko kada i kačim to nešto, mislim podržim kada izađe pesma, okačim naravno, ali više volim da pošaljem poruku, da čestitam šta god je u pitanju. Da, lično, nekako mi je to, meni je to lepše kada ti neko lično čestita, pa i meni, ali ovako kada javno kaže neko i nešto lepo o tebi, o tvom radu, evo sad u mom slučaju kada je album u pitanju, to je zaista prelepo. Ja se osjećam divno i hvala svima koji su me podržali. Kada je već pomenula društvene mreže, mi smo se nadovezali, te smo ju pitali kako je nastao video snimak koji je nedavno zapalio društvene mreže, a u pitanju je snimak sa nastupa Sanje Vučić, gde su ona i Teja Tairović zajedno sa njom na bini. Teja i ja smo se dogovorile, pošto ona tog dana nije radila kao ni ja, i dogovorile smo se da odemo na piće i dok smo sedele, čuli smo se i sa Sanjom jer su one tog dana već bile zajedno, Sanja je nastupala i rekla, žuri, rekao, svrati samo da se vidimo, ajde na piće. Međutim, dok smo mi pile piće, došli smo na ideju da bismo mogli da odemo na Sanjin nastup i proveli smo se nezaboravno. Znači, ja sam se osjećala dok sam te šetale budvom, ja se ne sjećam kad sam i prošetala tako ulicom. Uvek nekako neka gužva, žurba, radim ili sa malim, ali ovako da sam prošetala kao devojka, i to smo baš komentarisali i ja kažem, stvarno nisam izašla i tako prošetala gradom, ne pamtim. Isto je ona rekla i provele smo se
Znači, ja ne znam, ja izađem jednom godišnje, možda to je bio ovaj izlazak sada. I eto, Sanja je napravila vrhunsku atmosferu, kao i uvek peva, kako peva, nema što da pričam tome, tako da nam je bilo vrhunski. Pratioci na mrežama komentarišu da će se ovako nešto teško ponoviti, te da su za cenu karte jednog nastupa dobili zapravo tri trenutno najpopularnije pevačice. Ja, to sam videla negde, da. Videla sam. Pa dobro, mislim, retko se to dešava, posebno kada je, ili svako, u stvari svako od nas vikendom radi. Retko se namesti tako da bilo ko od nas i može da ode na nečiji nastup ako je vikend u pitanju, a posebno isto i kada je letnja sezona u pitanju, skoro svaki dan svi radimo. Tako da sam ja bila jako srećna što tog dana nisam radila, što sam mogla lepo da se opustim, da izađem, da uživam i eto, kao što sam rekla, kao neka tinejdžerka. Za sam kraj Aleksandru smo upitali kako teku pripreme za velike beogradske koncerte u Štark Areni koji su zakazani za 29. i 30. septembar. Počele su probe sa bendom, a ovo ostalo rade ljudi koji su zaduženi za to. Ja samo čekam da mi prikažu ono što je ideja, da. A do spektakla u Štark Areni, gde ćemo naravno biti u prvim redovima, uživajmo u sjajnoj atmosferi koju je Aleksandra Prijović napravila u diskoteci Madonna u Požarevcu. Drago mi je, dobrodošli i hvala vam što me uvek ispratite kada dođem kod vas. Da li čuješ ovaj zvuk tišine? Petar Grašo je u svom prepoznatljivom maniru publici u Čakovcu poklonio veče prepuno emocija i dobre muzike. Ko će neko ja? Boje zlako ljubi, hoću da se zna, da se zna, da volim te još. Nakon svečanog otvaranja i vatrometa koji je označio početak ovogodišnjeg Porcijum Kulova, atmosfera na stadionu bila je svečana i iščekivana. Oko 21 sat Petar Grašo stupio je na pozornicu i odmah osvojio srca publike svojim harizmatičnim nastupom i prepoznatljivim muzičkim stilom. Nizom svojih najvećih hitova kao što su Volim i postojim, Moje zlato, Uvijek isti, Utorak i drugi, Grašo je stvorio nezaboravno muzičko iskustvo za prisutne. Njegov snažan vokal i energična izvedba nisu dopuštali nikome da ostane ravnodušan. A najveće oduševljenje izazvala je pesma Ako te pitaju, što u ostalom imate priliku i da vidite. Grašo je na svom zvaničnom profilu objavio ovaj snimak uz komentar 2 sata čiste lepote. Hvala, Čakovec. I sve dok živim, i sve dok imam glas, ja plakat ću za vas. Bože, daj da budem ja, da mi prođe. Dem sad, pozdravljam sve gledatelje i gledateljice, gledajte i dalje Dem sad.
Nadam se da ste uživali u našoj današnjoj emisiji, a mi obećavamo da će i sutra biti tako. Do gledanja, uživajte u muzičkom programu vaše Demsat televizije.